Ćao, Kristina. Ćao. Kako se osjećaš? Iskreno, malo sam umorna jer sam jutro stigla iz Njujorka i jako malo sam spavala, ali isto tako sam jako uzbuđena jer sam konačno došla posle par mjeseci u Srbiju i sa svojom porodicom, sa svojim prijateljima sam ovde. Evo, došla sam da podržim Saleta i moju drugaricu Milicu, kao što znate već. Moju najbolju drugaricu. Da, znamo da ste jako bliski, da se družite. Da. Koji si neki savjet dala, znamo da si podrška. Koji je onako neki savjet koji si ti njoj dala sad pred ovaj nastup? Za večeras, pa baš sam je pitala da li imaš tremu, mada sam se setila, rekao pa tebi je ovo svakodnevnica manje više, rekao ti radiš ovo svakodnevno, rekao ti nemaš tremu. Ona je rekla pa da, imam tremu pozitivnu, tako da Milica je jedan veliki profesionalac kao što svi već znamo i ona to odradi od šale, što bi se reklo. A, ne možemo da ne primetimo da planirate putovanje, idete. Kako je Milica, s obzirom da oba imate uspešne karijere, kako usklađujete to vreme, periode putovanja i ostalo, s obzirom da je jako teško u današnje vreme sa vašim karijerama? Pa evo, mi smo se čule pre tipa 2-3 nedelje i ona mi kaže hoćeš da putujemo negde. Ja rekao kad hoćeš, ako hoćeš sada, u skorije vreme ili na leto. Kaže ona kraj avgusta. Ja rekao, dobro. Kaže ona, ja sam tad slobodna, mi možemo tada idemo. Ja rekao, dobro. Rekao, i morala sam da screenshotujem to da stavim na Instagram story. Ja rekao, ova žena, rekao, ona ne miruje, dana nema. Rekao, ako želite da putujete s Milicom, morate jedno 6-7 mjeseci unapred da planirate. Tako da, eto, planiramo da idemo u Portugal. Mislim da ćemo biti tamo neki. Znači, možeš da kažeš da je ona teža kad su putovanje u pitanju. Pa, u suštini, da. Ja nikada nemam toliko unapred isplanirano isplanirane poslove, ona da, ona ima nastupe zakazane do kraja godine, tako da... A kaži mi, kako teče tvoja karijera? Moja karijera teče dobro, hvala Bogu, i dan danas je sve u redu. Ne znam, u Njujorku sam trenutno poslednjih, to jest u Americi sam poslednjih 8 godina, sad sam u Njujorku, prije toga sam bila u LA-u. Dobro je, hvala Bogu, sve je dobro. Kako usklađuješ život ovde, izlaske, društvo, sve i posao tamo, i posao svuda? Što ja kažem, New York je blizu, na svega 8 sati leta. Kad sam živela u Los Angelesu, to je bilo malo teže jer jako je daleko i mnogo je komplikovanije bilo, ali New York je 8 sati i tu si očas posla. Ne znam, dosta mojih prijatelja takođe živi u Americi, tako da mi imam dosta prijatelja, ne dosta, imam par najboljih prijateljica ovde, ali većina mojih ljudi je, da kažem tako, u Njujorku ili u Los Angelesu, tako da... Ali u svojima ovdje sam u kontaktu, na primjer, Milica i moja kuma. U kontaktu sam, online svet, što bi se rekao. A još jednu pitanicu, onako sam uzmanjala se. Ko je Milica? Možeš li da izdvojiš neku Milicinu, onako najbolju osobinu i najgoru? Najbolju? Pa Milica ima toliko dobrih osobina da ne znam šta bih izdvojila. Milica je jedan veliki i preveliki prijatelj. Ja znam da meni nešto treba tipa u 3 ujutru. Gde god da sam na drugom kontinentu, Milica bi se pojavila. Tako da Milica je dobar čovjek, dobar prijatelj, jedan najveći prijatelj na svetu. Eto, rekao, znam da je tu za svoje prijatelje, kao što je za mene, tako i za njene ostale prijatelje. Tako da nek bude to. A najgore, pa ne, svako ima svoju žutu minutu, tako da ona je veliki profesionalac, tako da ukoliko nešto nije kako treba, mislim da tu... Ali ja nisam prisustvovala tome, to mogu samo da pretpostavim. Kaže mi, kasni li? Milica, često, ne, s obzirom da je... ne. Milica je jako tačna i jako profesionalna u svakom smislu. I kad su ručkovi u pitanju i kad je posao, Milica je uvek na vreme. I za kraj, hoćeš li uživati večeras? Naravno, jedva čekam. Nisam bila jako dugo ovde, tako da... A svi vrlo dobro znaju koliko ja volim našu muziku i Saleta, pogotovo odrasli smo svi uz tu muziku, tako da jedva čekam, iskreno.